Na početku bih samo da vas zamolim, ako možete da ustanete, da se svi zajedno pomolimo. Koji svuda prisutan sve ispunjavaš, riznicu dobaraš, životodavče, dođi se sve nas i očisti nas svake nečistote i spasi blage duše naše. Amin. Hvala bratu Željku i naravno našim domaćinima, podružnici našoj šabačkoj, što su se potrudili da organizuju ovu večerašnju tribinu. Ja vam dugujem svoje predstavljanje, ja sam Dragana Baša, biću voditelj večerašnje tribine, koja je prvobitno zamišljena kao otvorena debata. Pretpostavljam da ste svi to već mogli da vidite u najavi. Dakle, koncept je bio takav da nam se ovde na bini pridruže i lekari šabački koji bi izneli svoje argumente koji idu u prilog obaveznoj vakcinaciji. Međutim, evo, čekali smo 10-15 minuta, nažalost niko se nije pojavio sa njihove strane, zbog toga nam je zaista žao jer ćemo večeras imati, eto da kažem, priliku da budemo uskraćeni za to njihovo mišljenje, ali evo, sa nama su večeras naši prijatelji, to su doktorka Jovana Stojković, profesor dr. Mira Sovilj, dr. Marko Marjanović i predstavnica Udruženja Građanska inicijativa za neobaveznu vakcinaciju Snežana Terzić. Svakako bih samo ukratko da objasnim povod večerašnjeg okupljanja. Verujem da većina vas prati situaciju kada je ova tema u pitanju. Znate da su izuzetne blokade medijske po pitanju ove teme. Nemamo priliku, nažalost, da čujemo argumente i lekara i roditelja koji su na strani neobavezne vakcinacije. Podvlačim neobavezne zato što se već dugo godina nama kao udruženju roditelja imputira da se mi zalažemo za ukidanje vakcinacije. To naravno nije istina, mi se zalažemo za izmenu zakona o obaveznoj vakcinaciji koja, kao što ste sami videli, propisuje kazne, visoke novčane kazne i izuzetne represije i na roditelje i na lekare koji, eto, sticajem okolnosti moraju da rade taj svoj posao u ambulantama. Takođe, zalažemo se za informisanu odluku roditelja ili informisani pristanak, što znači da roditelji treba da dobiju sve informacije za i protiv i benefite i te neželjene reakcije koje su, nažalost, sve učestalije među decom koje primaju vakcine. Dakle, to su u principu naši ciljevi zbog čega se okupljamo evo već 3. godinu kao roditelji. Bogu hvala, pridružuje nam se i određeni broj lekara. Svake godine imamo bar po jednog više koji su hrabri i odlučni da iznesu svoje stavove na ovu temu. Eto, tako, zahvaljujući njima večeras imat ćemo priliku, oni su stigli iz Beograda, zato smo malo i kasnili sa početkom, ali evo, imat ćemo priliku svi da čujemo argumente koje će oni izneti. Ja vas ne bih zadržavala s obzirom da će biti živo nakon njihovog izlaganja, moći ćete naravno postavljati pitanja, ali evo da prepustimo reč našim izlagačima, večerašnjim gostima i za početak, evo neka to bude doktorka Jovana Stojković, pošto je već, tako ste i seli. Dobro večer Jovana i dobrodošli da se čujemo. Dobro večer, hvala vam lepo. Da, kao što ste čuli, od 2015. postoji Udruženje za neobaveznu vakcinaciju, čiji sam ja član, kome sam pristupila kao roditelj, usput sam i lekar, to je manje ili više bitno.
I ono što je stav udruženja i moj lični jeste da je obavezna vakcinacija etički neprihvatljiva što se tiče medicinske struke, da je pravno katastrofalna i neustavna, a da je i medicinski neopravdana. I večera ću se potruditi da taj medicinski aspekt nekako bude ključan, jer mi imamo prisilu zakonsku koja je osnovana na jednom konceptu kolektivnog imuniteta. I nama kažu, ukoliko vi odbijete da vakcinišete svoje dete, pašće obuhvat ispod 95% i dogodit će se epidemije. Pa sad imamo jedno sumanuto izlaganje mnogih ljudi, čak i na visokim mestima u medijima, gde je inicijativa ili bilo kao od nas pojedina kriv za epidemiju malih boginja koja se dešava. Ja ću se truditi da budem koncizna i jasna, da pokažemo i ovde, a i svima koji gledaju zbog čega to nije istina, zbog čega niko ne može da bude kriv za epidemiju i zbog čega svakako obuhvat dece od 95 na 87% ne može biti kriv za epidemiju koja se dešava, a koja nije ni malo dramatična kao što se prikazuje u medijima. Kolektivni imunitet kao uopšte koncept u medicini se prvi put pojavljuje 1930. godine kada istraživač Hedrih u američkom žurnalu za epidemiologiju navodi da prema njegovim istraživanjima oko 95% dece u gradovima preboli male boginje do 15. rođendana. To je ono sa čime se svi stariji ljudi su se u svom životu sretali, a to je da sva deca, bukvalno koja god su rođena, su preboljevala male boginje do 71. godine dok nije bila uvedena vakcina protiv malih boginja. Takođe, istraživač Senser 1967. godine u Public Health Reportsu opisuje ovu bolest. Mi sada kada čitate dnevne novine, vi vidite da nam preti smrtonosna epidemija, da će dete koje se ne vakciniše umreti, da su roditelji koji ga ne vakcinišu neodgovorni, da im treba oduzeti dete, njih staviti u zatvor i slično. Znači, to je sve u najmanju ruku preterano. Vidimo, da pogledamo kako je ovaj istraživač to opisivao 67. godine. Znači, on kaže, komplikacije su retke, uz adekvatnu medicinsku negu smrtnost je takođe retka. Osetljivost na ovu bolest je univerzalna nakon prestanka majčinskog imuniteta. Imunitet nakon oporavka je solidan i doživotan. Znači, ovo su dva ključna momenta. Nevakcinisana majka koja je preležala bolest prirodno je davala imunitet svojoj novorođenoj bebi, te tako deca do 2. godine nisu ni oboljevala od malih boginja u trenucima kada su se male boginje prirodno preboljevale. No ono što nam se danas dešava u svim ovim epidemijama i nastupima bolesti je da tako mala deca oboljevaju jer upravo njihove vakcinisane majke nemaju imunitet da im prenesu, pa se u ovom nekom lošem dobu, od godinu i dve, razboljevaju i mogu da imaju neke posledice. Takođe, ovaj istraživač je govorio da sva deca preležavala su ovu bolest preadolescencije. Znači, to je negde bilo normalno stanje da deca dobiju male boginje i da bolest preleže. On je opisivao epidemiju u velikim gradovima, pa je rekao da se epidemije pojavljuju na 2 do 3 godine i da traju od rane zime sa najvišim brojem slučajevima u proleće pa do zatvaranja škola. Znači, onaj koji ima sećanje u ovaj period znao je da je mesecima trajala ta takozvana epidemija malih boginja i da se dešavala na 2 do 3 godine. Ono što je značajno u svemu ovome, ovaj istraživač rekao je da kada su se dešavale epidemije, kada 45 do 50% dece mlađih od 15 godina bude osetljivo na virus, javljale su se epidemije koje su spontano prolazile u trenutku kada taj procenat osetljivih padne na 30, odnosno 35%, što vam samo govori da je samo 15% dece u uzrastu do 15. godine koja su osetljiva mogla biti oni koji su oboleli u epidemiji. Dok mi sad imamo utisak preko naših medija da kada male boginje uđu u Srbiju da će biti kompletan pomor i da će retko ko ostati živ, što vidimo da nema veze sa realnošću. Znači, 10 do 15% dece koje su osetljive su obolevale po jednoj epidemiji. Langmier je takođe jedan istraživač koji je 62. godine opisivao morbile i pisao da je to samoograničavajuća infekcija, znači koja se pojavljuje i završava sama od sebe, da je umereno ozbiljna, da je kratkog trajanja i niske smrtnosti. On kaže da je značaj malih boginja da se ne može porediti ni sa jednom od nekih drugih bolesti koje je naveo, obzirom da ona nema veliku smrtnost, da ne postoji nikakav dugi niz dana kada čovjek nije zdrav i kada je nesposoban da funkcioniše, međutim da se treba tretirati kao javno-zdravstveni problem iz 2 razloga koja su prilično problematična. To je bio čovjek koji uvodio inače vakcinu protiv morbila u Americi.
I sad pazite razloge za uvođenje vakcine uopšte. Kaže, svaki roditelj koji vidi svoje malo dete kako se muči sa visokom temperaturom nekoliko dana, poželi da to bude prevenirano. I on dodaje, ukoliko se to može uraditi bezbedno. Sad tu dolazimo do pitanja bezbednosti, koja je sada vrlo upitno za ovaj tip vakcine, ali i za ostale vakcine. Drugi razlog po njemu zbog koga je trebalo da se uvede vakcina je, ukoliko postoji obećanje da nešto može biti postignuto organizovanom zdravstvenom akcijom, onda to treba i da se uredi. U prevodu, nekog preteranog razloga za uvođenje vakcine protiv morbila nije bilo ni tada, 62. u Americi, kada je uopšte uvedena. Evo, reći ću vam pad smrtnosti, recimo pre uvođenja vakcine uopšte za Englesku je bila od 99,36%, za Ameriku 96 do 99% je opala smrtnost pre uvođenja vakcine, a za Australiju od 98 do 99%. Stopa smrtnosti u Americi je bila 0,2 na 100.000 stanovnika, a u Engleskoj 0,11 na 100.000 stanovnika. Znači, ni o kakvoj visokoj smrtnosti i umiranju se nije govorilo čak ni u trenucima pre uvođenja vakcine, ali zato vidimo da sad u 2017. čak i naši lekari o tome govore. Oni će nam često govoriti kada govore da treba da se prime vakcina, da ona prevenira neželjena dejstva, odnosno komplikacije malih boginja, i da je jedna od komplikacija encefalitis. To je ono čime se obično plaše roditelji, da će dete dobiti upalu mozga. Međutim, istraživač koji je upravo pratio kretanje encefalitisa nakon uvođenja vakcine protiv morbila je u časopisu Lancet 1989. i European Journal of Pediatrics 1997. doneo ovakve podatke. On potvrđuje u 89. godine da postoji pad incidencije encefalitisa nakon uvođenja vakcinacije, međutim da je broj ozbiljnih slučajeva encefalitisa čak i porastao. Kao i da je smrtnost i teško oštećenje da su porasla sa 5,3 na 17,1%. U ovom drugom svom radu iz 1997. On upoređuje, odnosno posmatra encefalitis od 1993. do 1994. godine i zaključuje da se spektar encefalitisa promenio nakon vakcinacije, međutim da je incidencija ostala ista. 10,2 na 100.000, a tamo 60 i neke kad se uvodila vakcina je bila 10,4 na 100.000. Te i ovaj argument o preveniranju encefalitisa je, vidimo, relativan. Očigledno da se u realnosti nešto drugo dešavalo. Problem sa vakcinama je generalno, ovako kad pričamo, i sa tim vakcinalnim imunitetom, što on prvo ne mora da nastane uopšte nakon vakcinacije, a druga stvar je što on godinama izbledi i može da nestane. I to ne kažem ja, nego kažu istraživači koji se time bave, tako da je AITOH 2009. Journal of Clinical Microbiology zaključio u svom radu da nivo antitela kod vakcinisanih su niža i značajno opadaju do 20. godine života. Poland 2012. godine u časopisu Vakcine konstatuje da do 10% vakcinisanih neće razviti antitela, i to se onda naziva primarni neuspeh vakcinacije, kao i da imunitet kod onih koje razviju opada tokom vremena i rezultuje infekcijom ukoliko se tada, kada je opao taj nivo antitela, izloži čovek virusu, što možemo videti u svim ovim našim epidemijama u kojima oboljevaju stariji ljudi. 2015. recimo najviše ljudi od 20. do 50. su obolevali, kao i male bebe, ovo što smo napomenuli ranije, što se nikada pre nije dešavalo dok nije bila uvedena vakcina. Poland sam zaključuje da današnja vakcina možda neće biti dovoljna za eliminaciju, a naročito neće biti dovoljna za eradikaciju morbila i da je vreme da se razmisli čak i o novoj vakcini. Tako da ovo što nam govore naši epidemiolozi da je za 2015. bila planirana eradikacija, a da je zbog nas se nije dogodila, vidite da nije istina. Znači, radi se zapravo o efikasnosti vakcine koja se stavlja pod znak pitanja i u ovim radovima. Recimo, istraživač Shi je 2011. godine komentarisala situaciju u Kini i navodi: uprkos visokom obuhvatu incidencija raste u Kini u poslednjih 10 godina, granica oboljevanja se pomera od dece na mlađe ljude. Ona predlaže naknadnu imunizaciju i čak stvaranje nove vakcine. Znači, i po njoj ovaj sistem vakcinacije, ova vakcina ne dovodi do tog njihovog cilja kao što je eliminacija i eradikacija morbila, koji koliko je realan i potreban, o tome možemo da diskutujemo.
Kad smo kod ovog nivoa antitela za koje oni kažu da je zaštita, a uopšte ne mora da bude, postoje ljudi odnosno deca sa poremećajem imuniteta gde ne mogu da stvaraju antitela i male boginje za njih nisu nikakav problem. Znači da biste vi odreagovali, odnosno odgovorili na neku virusnu bolest kao što su male boginje, morate da imate T-ćelijski imunitet koja je sasvim druga vrsta imuniteta, kompaktan. Ako tu nije nešto u redu, onda može doći do nekih komplikacija. A nivo antitela koji zapravo vakcina pravi nije uopšte ključan u preboljevanju morbila i u izbegavanju komplikacija. 2007. Labaron, recimo, kaže, on je merio titar antitela deci koja su dvostruko vakcinisana i to tokom 10 godina nekoliko puta. Znači, njegovi rezultate govore i projekcije uopšte kako će se taj nivo antitela kretati, da se nakon 20 godina, nakon vakcinacije, da će 33% vakcinisanih biti osetljivo zapravo na virus malih boginja. Ja sam to malo pretvorila u prostu matematiku, ne ništa složeno, uzela podatke za 2015. godinu, naravno batuta zdravstvenog godišnjaka, 7.095.383 stanovnika je tada imala Srbija. Kada vi oduzmete ovih 10% koji na vakcinu uopšte ne odreaguju, vi dobijete broj negde od 372.957 ljudi koji i nakon vakcinacije nemaju imunitet. Kada uzmete u obzir ovaj sekundarni neuspeh od 33%, vi vidite da je to negde 643.105 ljudi. Jedini bedem pravi imuniteta ko čini, to su ljudi koji su prirodno preležali bolest, odnosno ljudi mlađi od 71. godišta, znači ljudi od 46. godine na gore. Naša je sreća u nesreći što su takvi ljudi najbrojniji u Srbiji i upravo oni drže taj bedem kolektivnog imuniteta da do nekih većih epidemija ne dođe. Kada zberemo ova dva broja, mi vidimo da ukoliko se cela Srbija izvakciniše i sva deca u ovoj zemlji, da će ipak zbog ovog primarnog neuspeha i zbog toga što nivo antitela opada, 2015. u Srbiji biće 1.016.062 ljudi koji nisu imuni na morbile uprkos vakcinaciji sve dece koja postoje, što je 14,32%, što bi go reklo da znači nije otporno, odnosno da je otporno samo 85,68% populacije. Znači kada svu decu vakcinišemo, u najboljem slučaju da vakcine besprekorno rade, 85,68% ljudi bi bilo zaštićeno, što i dalje nije onih njihovih 95% koji su navodno potrebi da do epidemije ne dođe. 2015. godine je bilo 19.364 dece koje nije primilo vakcinu ili čiji su roditelji odbili. I sad se ja pitam da li treba sve te ljude naterati, sasvim protivustavno i protivzakonski da prime vakcinu, dete oduzeti od roditelja, roditelje kazniti i tako dalje. Evo sve da ih ostavimo na miru, što bi bilo najbolje. Izračunala sam koliko bi se taj kolektivni imunitet promenio. Da sva ova deca ne prime vakcinu i da im ništa ne radimo, sa 85,68% on bi spao na 85,41%. Hoću da vam kažem, ni malo značajno. Tako da svakako da ova nevakcinisana deca ne mogu biti značajne u izazivanju bilo kakve epidemije, već to mogu biti stariji ljudi nakon 71. godine koji su primili vakcinu, a čiji je imunitet iščezao od ovog doba. I to će biti jedan problem koji će nas pratiti u budućnosti. Mi ne kažemo da neće biti epidemija, naprotiv, bit će ih, ali ne zbog nevakcinisanih, već upravo zbog vakcinisanih. I to opet nisam rekla ja, već su rekli pametniji od mene. Recimo, Levi, istraživač u američkom žurnalu za epidemiologiju, još 84. godine proročki govorio ovako. Iako je prva bitka sa malim boginjama u SAD-u virtuelno dobijena, rat nije gotov. Uprkos kratkotrajnom uspehu u eliminaciji bolesti, dugoročne projekcije pokazuju da će 2050. broj osetljivih biti veći nego u prevakcinalnoj eri. Sećate se početka priče da su nekada oboljevala samo deca ispod 15 godina i u epidemiji 10 do 15% njih, a sada će svi ovi ljudi, kada umru ljudi sa prirodnim imunitetom, koji su vakcinisani, biti u riziku da u nekoj budućoj velikoj epidemiji obole. Takođe, Heffernan 2009. godine kaže sličnu stvar. Nakon dužeg perioda nepostojanja bolesti mogu se pojaviti veće epidemije nego one koje se mogu predvideti standardnim modelima. Znači, ovo sve govori da je uopšte ceo koncept vakcinacije i eliminacije morbila i eradikacije duboko pogrešan, da uopšte nije uradio ono što treba i da se sada
za potrebe opravdavanja njegovog neuspeha koriste ljudi koji traže slobodu izbora. Prema tome, kad se budu dogodile ove epidemije koje naslućuju i ovi istraživači upravo zbog neefikasnosti vakcina, šta mislite koga će optužiti? Pa naravno nevakcinisane, tako da se taj krug jedan sumanuti kreće do beskraja. Videli ste i sve i da pustimo decu da se ne vakcinišu koliko to ne bi značajno uticalo na taj takozvani kolektivni imunitet. Toliko o ovom delu medicinskom, videli smo da nikakvog specijalnog razloga nema da bilo koga prisiljavamo na ovo, a mi kao građani nadam se da ćemo biti dovoljno mudri da se organizujemo i da od ove vlasti i od ovih zakonodavaca tražimo da podhitno ukine zakon o obaveznoj vakcinaciji, jer zaista niko na ovom svetu nema prava da raspolaže zdravljem deteta i odlučivanjem osim njegov roditelj. Hvala vam. Zahvaljujemo se još jednom doktorki Jovani. Zaista je i večeras kao i uvek bila izuzetno analitična i tako do detalja precizna. Hvala još jednom na tome. Izuzetno mi je zadovoljstvo i čast da vam predstavim doktorku Miru Sovilj. Profesor dr. Mira Sovilj je doktor psihofiziologije, doktor filozofije, valeolog, akademik Međunarodne akademije bioenergetskih tehnologija i direktor Instituta za eksperimentalnu fonetiku i patologiju govora Đorđe Kostić iz Beograda. Molim vas jedan veliki aplauz. Hvala vam što ste večeras ovde sa nama. Izvolite. Odazivam se uvek na poziv, drage Dragane, na poziv moje Srbije i dece kojih je sve manje i zbunjenih roditelja kojih je sve više. Volela bih da svi zajedno doživimo da nam je dece sve više, zbunjenih roditelja sve manje, a mi sve srećniji. Ono što odmah hoću da vam kažem na početku, to neće zavisiti od države. To ne zavisi ni od kakvog sistema. To zavisi od 21, 2, 3 santimetara između naša dva uha. Od naše pameti i od naše želje da zaštitimo sebe i sebi najdraže i ono što nam je najvrednije, a to je naše dete. Nijednog trenutka, nikada, nisam bila ni protiv čega. Uvek u svom životu sam za nešto. I odmah da vam se predstavim, sve te titule koje ste čuli, najveće titule mi je moj sin i moja ćerka i mojih 6 unučadi, koji su raspoređeni koji su se rasporedili između 14 i 24 godine. Neki su vakcinisani, neki nisu vakcinisani. Moja deca jesu vakcinisana. I upravo iz ove iscrpne analize doktorke Jovane videli smo kako je to jednostavno. Svako od nas je prošao kroz to sa svojim boginjicama. U moje vreme roditelji su nas vodili kod komšinice čije dete ima boginje da i mi dobijemo pre nego što pođemo u školu. Znači nisam ni protiv čega, ali sam za to da imamo izbor. A izbor, opet se vraćam na tih 21-23 cm između naših ušiju, da mi, razvijajući svoju kreativnu i kritičku misao, mi odlučimo o tome što je nama najvrednije, a to je naše dete. A ne da neko u ime nas bude sposobniji, da ih više voli i da mnogo više brine o njima nego sam roditelj. To je prvi udar na porodicu i na roditelja kao za mene svetu dužnost. Tako nešto prosto ne mogu da ostanem nema i da se ne pridružim onim ljudima koji žele da misle svojom glavom i da odlučuju o svom životu.
To je jedna strana medalje. Druga strana medalje, zašto neću da nemamo izbor, je više od 30 i kusur godina, ma sad je već i preko 40, rada sa decom i roditeljima koji imaju problem, čija deca imaju problem u razvoju govora, jezika, mišljenja, ponašanja, učenja, socijalizacije. U tim godinama, do pre 10-15 godina, da li se to baš poklapa sa MMR vakcinom, ne znam. Ali, mi smo imali jednu sliku, kliničku sliku patologije dece koja su dolazila. U moj institut nije moglo da dođe dete koje nije moglo da sedi 40 minuta na stolici, da ne mora da skače, da bude hiperaktivno i tako dalje. To se uredno prvo upućivalo u Zavod za mentalno zdravlje. Kad se dečije ponašanje tamo sredi, onda izvolite, dođite kod nas. Mogu da kažem, bili smo elitna institucija po tom pitanju. Mi smo danas elitni, ali po nečemu drugom, što preveniramo autizam. Preko 75% dece od godinu dana do 7. godine, pošto prosto kapaciteti nam ne dozvoljavaju, a i ne želimo da decu starije od 7 godina primamo, jer tada je mnogo teže bilo šta učiniti, pa na uštrb kapaciteta vrlo smo voljni da primimo već decu u prvim mesecima života, kada možemo da uradimo mnogo toga. Dobijajući takvu decu i gledajući kliničku sliku njihovu danas, preko 75% te dece imaju u svojoj heteroanamnezi izjavu: to se dogodilo kada je primio MMR vakcinu. Naravno, roditelj želi uvek da nađe opravdanje. Neću da spekulišem tim procentima, ali znate, kao stručnjak i kao čovek, kada dobijete niz prvih rođendana snimljenih, kada dete duva svećicu, kad je radosno, kada viče mama, tata, duva, i kada vidite dete pred sobom, onda se zaista zapitate šta je to moglo da se dogodi kako to sami roditelji opisuju. A onda se dete ugasilo. U nekim društvenim mrežama su me citirali, kaže neka tamo doktorka Sovilj, kako se dete ugasi kad primi vakcinu. Znate, to hoćemo kad hoćemo da budemo zlonamerni, ali ja kažem šta je to najčešće kako roditelj objašnjava. Pa sam bila vrlo, kao psihofiziolog koji je doktor i za dušu i za telo, pitala sam šta vam to znači ugasilo? Ma, kaže doktorka, dete je nama nestalo, ono nas više nije videlo. Njegove okice su se ugasile i on više nije komunicirao sa nama. Pa jeste, najlepši u stvari opis jeste to da vam se dete, odnosno ne daj Bože nikome, ja? Jedino tako može da se opiše, jer se to zaista dogodi. Da li ćemo uspeti da dokažemo da vakcina to može da učini ili ne? To je pitanje kome će to biti u interesu. Da li će se pojaviti neke nove snage na ovoj planeti koje će želeti da to pokažu ili neće želeti. Ali to ne sme da znači da svaki roditelj će čekati na tu odluku. Ja samo molim da negde svako sa sobom prvo porazgovara.
Da li ima strah ako se njegovo dete ne vakciniše? Ako ima, ja onda kažem, dete mora da se vakciniše zbog roditelja. U stvari, roditelj mora da se vakciniše. Jer će tim svojim mislima o tome da li će dete se razboleti, imati komplikacije, šta će se dogoditi i tako dalje i tako dalje, to je atraktor da vi privučete zaista takva stanja o kojima razmišljate i da to dete zaista dobije velike komplikacije. Vakcinišete svoje dete. Imaće više šanse da bude zdravo. Ako ljudi već žive po nekim novim principima, kad kažem novim, starim, tradicionalnim, zdrave hrane, normalnog ponašanja, čija deca ne provode 4 do 6 sati dnevno pred televizijskim ekranima, sa telefonima, tabletima i tako dalje, koji su svoj život uzeli u svoje ruke, takvom detetu nije potrebna vakcina. I ako roditelj misli da vakcina mu nije potrebna, nemojte ga vakcinisati. A od države i nadležnih organa samo tražimo, dajte nam mogućnost da mi sami biramo za naše dete šta je najbolje. Zašto kažem da roditelj koji ima sumnju i stalno ide sa jedne tribine na drugu tribinu, da vidi šta kaže ovaj i šta kaže onaj, ipak će na kraju morati sam da odluči. Uvek će se naći model kako ćete vi svoje dete prosto zaštititi od toga da ga neko ubode i saspe neki sadržaj, a do sada smo izbrojali nekih 19 vakcina treba da dobiju pre nego što pođu u školu. Kakav to imunitet treba dete da ima? Kad kažem sami morate da odlučite i ako stalno vrtite u svojoj glavi, jao, šta će biti ako ga ne vakcinišem? Vi znate staru kinesku poslovicu, kakvi su ti misli, takav ti je život. To što prizivaš, o čemu misliš, što bi rekao Tesla, moraš da misliš svoje misli. Pazi šta misliš. Jer to upravo i dobijamo. Znači, prosto takvim ljudima nemojte zameriti. Naravno, imaju pravo na to da takvi ljudi vakcinišu svoje dete. I svi ovi dosadašnji, da kažem, priče i analitičnost padaju u vodu. Strah je najveći naš neprijatelj. Nemate drugog i većeg neprijatelja od straha koji u sebi gajimo. Ali roditelj koji je svestan, koji je prošao čitav taj put i koji ne želi svoju decu da puni tim otrovima, ne samo samih vakcina, nego svih tih nosača koji su u njemu, prosto imamo pravo na to. I ja bih se za to založila. Opet, još jednom da ponovim, iz razloga što u Institutu za eksperimentalnu fonetiku i patologiju govora se susrećemo sa preko 75% dece koja dolaze sa autističnim elementima ponašanja, gde u anamnezi stoji narušen govor ili razvoj govora, komunikacije i ponašanja je nastupio kada je dete dobilo MMR vakcinu. Molim vas, postoji i onaj deo koji moramo da znamo. Kod nekoga je reakcija na vakcinu posle 24 sata, kod nekog 12, kod nekog posle 5-6 meseci. To sve zavisi od imunološkog odgovora samog organizma. Tako da, kao što sam rekla, roditelj voli da traži opravdanje za stanje svog deteta. Kad kažem voli, prosto traži, mora da zna šta je to. I ne mora da je uvek baš to, ali
Suviše je veliki procenat u tim anamnestičkim podacima koji ukazuju upravo na ovu vakcinu, što ne znači da je možda okidač bila i neka druga vakcina, a ne samo ova. Evo pa ćemo dalje, ćete pitati, pa ću pokušati da vam dam odgovor. Hvala lepo na strpljenju. Hvala doktor Kisovilj, ona svakako ostaje sa nama do kraja, pa ukoliko budete imali neko pitanje za nju, moći ćete da postavite. Takođe sa nama jedan tata, da tako kažem, dvojice sinova, ujedno i lekar, doktor Marko Marjanović, dolazi iz Beograda da podrži nas, roditelje, pre svega u ovim našim nastojanjima da prosto rasvetlimo sve moguće činjenice i argumente do kojih smo došli dugogodišnjim istraživanjem. Tu je da nam pomogne, tu je da ispriča i svoje vlastito iskustvo i razloge zbog kojih on nije vakcinisao svoju decu i ja vas, eto, molim da i njega pozdravite. Dobro večer svima, pozdravljam sve učesnike tribine. Meni je zaista žao što kolege naše nisu došle. Cilj ove tribine je, po mom mišljenju, bio da svi shvate, da i roditelji i pacijenti shvate da mi zaista imamo jedan stav. Samo što nas zakon usmerava kako će ko da odluči. Ja vas neću sad gnjaviti sa stručnim radovima, što je bio plan. Samo hoću da kažem da sam ovde došao na prvo mesto, kao što je Dragana rekla, kao roditelj 2 deteta koji iz jednog razloga odlučio da ne vakciniše decu. I ono što želim da kažem je da svi imaju pravo da imaju adekvatan, znači pravu informaciju o tome šta se detetu planira dati, šta je to vakcina i do čega ona sve, znači koje su prednosti, koje su mane. Nijedna procedura koju sprovodite u medicini, znači nijedna, nije apsolutno bezbedna. Znači uvek postoje i uvek se procenjuje korist i rizik. Adekvatno informisanje roditelja i njihov pristanak, mislim da je to ključna stvar. Pročitat ću vam ovde jednu rečenicu iz Hipokratove zakletve koja kaže: propisivaću lečenje na dobrobit svih pacijenata u skladu sa mojim sposobnostima i mojim rasuđivanjem i nikada nikome neću naneti zlo. Lekari se dele očigledno u ovoj kampanji na one koji su za i one koji su protiv vakcinacije. Niko nije ni za ni protiv. Znači, nije ništa sporno, znači niko nije protiv, ja nisam protiv vakcinacije, ali je suština kada vas roditelj pita da li određena procedura koju ćete da sprovedete na njegovom detetu može da dovede do nekih komplikacija. Ne postoji lekar koji će vam reći da je nešto apsolutno bezbedno. I samim tim, ako neko nas tera kao lekare da mi to radimo, da mi to kažemo, onda ovo nikada nikome neće naneti zlo, jednostavno neće biti ispunjeno. Znači, ako na 100% zdravorođene dece primenite neku proceduru, preventivnu proceduru kao što je vakcina, imaćete neželjene efekte. Ova zakletva je propisana Ženevskom deklaracijom iz 1948. godine od strane Svetske zdravstvene organizacije, kako bi obavezala lekare da ne koriste sopstvena medicinska znanja suprotno zakonima humanosti. Šta znači zakoni humanosti? Pa upravo ovo, sloboda izbora, tako. Znači da se ljudi adekvatno informišu, da dobiju adekvatne informacije, da na osnovu tih informacija odluče. Ipak deca su naša, ne pravi država decu. Ta deklaracija je usvojena pre zasedanja, znači Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, koja je osvojila univerzalnu deklaraciju o ljudskim pravima. Ja ću pročitati jedan deo iz te deklaracije, a samo ću pročitati iz naše zakletve, znači ove koja je propisana Ženevskom deklaracijom, par stavki. Kaže: u času kada stupam među članove lekarske profesije, svečano obećavam da ću svoj život staviti u službu humanosti. To je ono što ja želim da kažem. Znači, mi smo lekari, mi ćemo pomoći svakom detetu. Ja ću pomoći svakom detetu ukoliko je u moje moći. Znači, i onome koje je vakcinisano, i onome koje nije vakcinisano, ili parcijalno vakcinisano, onome koje je bolesno, koje je teško bolesno, potpuno je nebitno. Znači, bilo ko ima problem, naša dužnost je da mu pomognemo. Svoj poziv ću obavljati savesno i dostojanstveno,
Ako postoji ucena ili prisila, vi ne možete da svoj poziv obavljate savesno i dostojanstveno. Najveća briga će mi biti zdravlje mog bolesnika. Ako se neki roditelj, kao što je profesorka rekla, zabrine za zdravlje svog deteta, u smislu koja je verovatnoća da će se kod njega desiti neželjeni efekat vakcine, ili postavi pitanje koja je verovatnoća da će moje dete uopšte da oboli od te bolesti, to nijedan lekar ne može da vam kaže sa 100% sigurnošću. U vršenju dužnosti prema bolesniku neće na mene uticati nikakvi obziri, vera, nacionalnost, rasa, politička ili klasna pripadnost. Ja sam ovde podvukao politička ili klasna pripadnost u smislu zakonodavna. Apsolutno ću poštovati ljudski život od samog početka i pod pretnjom neću popustiti da se iskoriste moja medicinska znanja suprotno zakonima humanosti. Opet se vraćamo, ako mene neko pita da li postoje neželjeni efekti vakcine, pa postoje svake procedure. Koje su verovatnoće, znači ono što će svaki lekar da vam kaže, znači prednosti vakcinacije i ono što je dužan da vam kaže i ono što vi treba da insistirate koji su potencijalni rizici. Kada dobijete adekvatne odgovore, vi donosite adekvatnu odluku za svoje dete. Sada, i završava se ovo, obećavam svečano, slobodno pozivajući se na svoju čast. UNESCO, ta univerzalna deklaracija o bioetici i o ljudskim pravima iz 2005. u članu 6.1 kaže: svaka preventivna, dijagnostička ili terapeutska medicinska intervencija se isključivo može izvesti uz prethodni slobodan i informisan pristanak od strane osobe bazirane na adekvatnoj informisanosti. Znači, ukoliko mi ne možemo da damo adekvatne podatke o bezbednosti ili o koristi ili o rizicima, vi niste adekvatno informisani. A onda nema ni smisla raditi prisilu, odnosno nekoga terati da nešto uradi, ako čovek ne dobije adekvatnu informaciju. Član 3.b interes i dobro stanje individue, znači pojedinca, ima prioritet iznad interesa društva i nauke. Primum non nocere, odnosno prvo ne naškoditi, predstavlja princip predostrožnosti u medicini gde se jasno stavlja interes pacijenta iznad kolektiva, stoga politika vakcinacije može da bude samo preporuka, znači mi to možemo da preporučimo, ne možemo nikoga da nateramo, barem ja ne. Znači, nikako ne sme da bude prinuda. Veza između lekara i pacijenta prvenstveno se zasniva na poverenju i bilo kakva prisila to narušava. Vi nećete imati poverenje u lekara i odmah se gubi poverenje i lekar onda radi za državu, ne radi onda sve ovo što sam pročitao gore, onda mi radimo za državu, ne radimo za dobrobit pacijenata. Što znači da su onda, da je država, odnosno da je zakon iznad pacijenta. Neću vas zamarati sa stručnim radovima, ali hoću samo jedan da vam pročitam. Ovo nije bio plan večeras da iznesem, ali ću izneti. 2004. godine u Lancetu dr. Tom Jefferson iz Kohranove kolaboracije. Kohranova kolaboracija vam je ustanova koja vam sumira, rezimira, znači pakuje sve najvalidnije, najjače radove i iznosi zaključke. I ona je zlatni standard za određivanje, odnosno protokola. I sad, ono što oni kažu na sajtu, znači www.cochrane.org/about us, kaže, ovo sam sad preveo rečenicu, mi skupljamo i sumiramo, rezimiramo najbolje dokaze iz istraživanja da bismo vam pomogli da donesete informisanu odluku oko lečenja. Ovaj rad koji držimo u ruci, znači, autor je Tom Jefferson, on je član Kohranove kolaboracije, oni su napravili, znači, taj sistematski review, odnosno revijalni rad sa meta-analizom, znači, to je najveći nivo dokaza. Rad se zove neželjeni efekti nakon imunizacije sa DTPR vakcinom koja sadrži aluminijum, sistematski review dokaza. Šta su oni zaključili ovde u radu? Kaže, mi nismo našli dokaz da aluminijumove soli u vakcinama izazivaju bilo kakva ozbiljna ili dugo delujuće neželjene efekte. Sad, sledeća rečenica je zanimljiva. Kaže,
uprkos nedostatku ove studije. Znači, oni kažu da studija nije bila dovoljnog kvaliteta, dobrog kvaliteta konkretno, mi ne preporučujemo dalje istraživanje na ovu temu. Pa ako se zaustavi istraživanje na tu temu, a tvrdite da studija nije dobra, onda ni zaključak nije dobar, pa kako ćete onda dobro da informišete roditelji? I ono što je zanimljivo, sad dalje vam prevodim iz teksta, procena sigurnosti aluminijuma u vakcinama je značajna zato što zamena aluminijumskih sastojaka u trenutno licenciranim vakcinama bi zahtevala uvođenje kompletno novog elementa koji bi morao da se pre toga ispita. Ne postoji adekvatan kandidat za zamenu aluminijuma, tako da bi povlačenje iz sigurnosnih razloga ozbiljno ugrozilo plan, znači imunizacioni program širom sveta. Znači ne može plan da neko napravi imunizacioni program širom sveta da bude iznad prava nekoga, znači da odluči da li će vakciniše dete ili ne. Eto, to je, mislim, neću vas gnjaviti sa ostalim stručnim radovima, to bude prilike sledeći put. Marko, pošto zaista retko imamo priliku da... Retko imamo priliku da čujemo te medicinske činjenice, da tako kažem, koji... A Jovana ih poprilično dobro iznosi. Da, ali nešto, pretpostavljam da ste pripremili, što bi bilo važno roditeljima koji još uvek imaju neku dilemu, ako možete samo da nastavite. Hvala vam. Znači, čuli ste, ja imam 2 dece, 2 sina, stariji je parcijalno vakcinisan, mlađi nije vakcinisan. Prošli put na tribini sam ja vrlo detaljno izneo razloge, odnosno zabrinutosti i preporuke Svetske zdravstvene organizacije i FDA-a. Znači, to je bio razlog zašto ja nisam vakcinisao decu. Znači, o čemu se tu radi? Odnosno, konkretno, samo da vam skratim priču, znači šta vakcina podrazumeva? Podrazumeva atenuisan ili mrtav virus ili deo virusa, neki tečni medijum, to ste svi videli, neću ulaziti sad šta se nalazi u njemu, i sadrži određene, odnosno kontaminat, to je ono što u vakcini zaostaje od proizvodnog procesa. E sad, ono što je bitno da znate, znači, proces proizvodnje vakcine u smislu sinteze virusa je mnogo skup i ono što farmaceutske, odnosno proizvođači vakcina rade, oni simuliraju normalan prirodan put replikacije, odnosno umnožavanja virusa i koriste ćelijske linije. Sad, ranije su se koristile animalne, odnosno životinjske ćelijske linije, ali u određenom trenutku se prelazi na humane, odnosno ljudske ćelijske linije i kada vidite diploidne ćelije, humane diploidne ćelije, ako piše na vakcini, odmah da znate, znači to su ćelije elektivno, znači planirano abortiranih fetusa, znači ljudske ćelije na kojima se uzgajaju vakcine. Sad, ono što je problem kod toga jeste što vi kada hoćete da prečistite virus i da ga koncentrišete u vakcini, to je ono što vam treba, znači atenuisan virus, oslabljen virus koji može da izazove imunski odgovor, ali da ne izazove infekciju, vi ćete neminovno imati i to što se u srpskom zove zagađenost, odnosno kontaminat od tih ćelijskih linija i sad taj kontaminat podrazumeva fetalnu DNK, odnosno DNK deteta i podrazumeva određene viruse koji mogu da se nađu. Sad ja ću vam samo ovaj rad iz 2014. godine, objavljen u Journal of Public Health and Epidemiology. Rad se zove Uticaj spoljašnjih ili ekoloških ili ljudskih faktora na prevalencu autističnih poremećaja nakon 1979. godine. Širom sveta 1988. godine je Američka agencija za zaštitu životne sredine identifikovala da postoji porast incidencije autističnih poremećaja, McDonald 2010. referenca. CDC je uradio studiju 2013. i procenio je da u američkim državama prevalenca autizma je 1 na 50 dece između 6 i 17 godina u periodu 2011. do 2012. godine i bilo je takođe očigledno da postoji epidemija, odnosno pandemija
ranih neuroloških poremećaja, kao što su dečija šizofrenija i bipolarni poremećaji. Sada, cilj ove studije je bio da istraži prethodno, znači previđene, znači ovo što su oni istraživali ranije nije rađeno, univerzalno, znači globalno uvedene, znači spoljašnje faktore koji podrazumevaju upravo ove fetalne i retroviralne kontaminate u dečijim vakcinama i oni su, da bi to uradili, odredili određene godine, kako bih ovo preveo, prekretnice, znači godine kada su rođena deca kod kojih je u kasnijem životnom dobu dijagnostikovan autizam. I gledali su da li postoji povezanost između autizma i dozno zavisnog efekta sa primjenom vakcina koje sadrže fetalne i retroviralne kontaminate. Analizirane zemlje su Amerika, Zapadna Australija, Velika Britanija i Danska i oni su analizirali živorođenu decu sa autizmom, rođenu posle januara 1970. godine. I ono sad što su oni zanimljivo primetili ovde i što se poklopilo, znači, sa ovom američkom agencijom, jeste da su jasno identifikovali godine kada dolazi do skoka prevalence autizma. I te godine rođenja su identifikovane za Ameriku kao 1980,9, 1988,4 i 1996. Za Veliku Britaniju je godina bila 1987, a za Zapadnu Australiju 1990,4 i za Dansku 1987,5. Te godine prekretnice odgovaraju uvođenju, odnosno prelasku proizvodnog procesa vakcina sa animalnih, odnosno sa životinskih na ljudske ćelijske linije i povezuju ih sa upravo tim zaostalim DNK. Takođe su gledali da li su te godine u vezi sa starosti oca, što je jedan od razloga koji se povezuje sa autizmom i da li postoji statistički značajna povezanost sa promenama u dijagnostičkim kriterijumima. Pošto, znači, u određenim vremenskim intervalima dijagnostički kriterijumi za autizam su se menjali i onda da li te godine odgovaraju tim promenama, znači kriterijumima za dijagnostiku autizma. Sad, ono što su oni našli određenim statističkim metodama jeste da su uvođenje varičele i hepatitisa, imunizacija, odnosno vakcine koje se prave na humanim fetalnim ćelijskim linijama, značajno povezane sa porastom autizma. Te godine, znači, kada se dešava skok dijagnoze autizma, se potpuno poklapaju sa uvođenjem vakcina koje su proizvedene na ljudskim fetalnim ćelijskim linijama i koje sadrže tu fetalnu i retroviralnu DNK. Taj isti obrazac se ponavlja i u Sjedinjenim Američkim Državama, u Velikoj Britaniji, Zapadnoj Australiji i Danskoj. I oni kažu u zaključku studije da porast autističkih poremećaja, odnosno prevalenca autističkih poremećaja je direktno povezana sa vakcinama koje su proizvedene koristeći humane fetalne ćelijske linije i da se godište oca, odnosno starost oca i revizija dijagnostičkih kriterijuma da nisu povezani sa skokom autizma. I ovde na kraju, samo kratko ću, ovde ima dete na sve, kako su imaju grafikoni, naravno sve. Oni ovde, znači na kraju, nećemo ovo sve čitati, znači za svaku tu godinu oni tačno znaju koja je vakcina, znači uvedena, evo konkretno samo za Ameriku ću vam pročitati, znači od 1980. do 1981. Znači godina prekretnica je bila januar 1979. kada je odobrena Meruvax i MMR2 vakcina koje su proizvedene na humanim fetalnim linijama WI-38.
Zatim, 88. godine je dodata druga doza MMR-a i tu imaju, i te godine dolazi do skoka prevalence autizma i 1995,6. godina je povezana sa uvođenjem ove varičele i hepatitisa vakcine. Isti obrazci ponašanja su viđeni za zapadnu Australiju, za Dansku i za Veliku Britaniju. I isti ovi autori i dalje nastavljaju ta istraživanja i mislim da su sad i u toku, ima jedan rad, neću vas sad zamarati sa njim, iz 2016. Znači oni imaju plan da definitivno pokažu da li kod dece sa autizmom u odnosu na decu koja nemaju autizam postoji porast, znači titra antitela protiv DNK, znači protiv ove fetalne DNK i autoantitela. I naravno oni objašnjavaju kompletno mehanizme, sad ne bih vas s time zamarao. Hvala. Hvala Marko, od srca. Ovo su zaista retke prilike kada možemo da čujemo i stručno mišljenje, da tako kažem, stručne argumente o tome zašto vakcinacija nikako ne sme biti obavezna, obavezujuća, a daleko bilo prisilna, kako trenutno vidimo da je kod nas u Srbiji. Sa nama večeras je, još samo i ovo da dodam, da nam je zaista žao što se niko od lekara koji zastupaju zvanično mišljenje nije večeras pojavio ovde, ali smo eto dobili priliku, možda malo više vremena, da eto posvetimo našim saborcima. Sa nama je Snežana Terzić. Pretpostavljam da mnogi koji pratite naš rad poslednjih godina znate koliko je naša Sneža aktivna na ovom polju borbe, razgovara svakodnevno sa roditeljima, ima puno informacija koje želi da vam prenese, tako da jedan aplauz i za našu Snežu. Dobrodošli. Hvala vam, Šapčani. Ajde, Dragana me prestila, znači Snežana Terzić iz Građanske inicijative za neobaveznu vakcinaciju i jako mi je drago da sam večeras ovde sa vama. Hvala organizatorima našoj podružnici Šapca, obzirom da ste se potrudili da nam obezbedite ovako pristojnu salu. Do zadnjeg momenta smo se plašili da će nam nekim čudom biti otkazan, ali evo, ispoštovali su nas u Kulturnom centru i hvala im. Želim da se zahvalim i našim dragim lekarima koji su i večeras sa nama, ali i svim ostalima koji su među vremenu u ove protekle 2,5 do 3 godine istupali za slobodu izbora. Moram da se osvrnem na ovu medijsku hajku koja traje proteklih meseci protiv svih nas. Pokušavaju da nas okarakterišu kao antivakcinalni lobi ili kao farmakomafiju i ja ovom prilikom moram da razočaram sve one koji su ovde došli da vide mafiju. Ovde nema nikakve mafije, ovde su sve mame i tate koje su došli tu zbog svoje dece, zbog potpune informacije. Dakle, mi smo isto tako u Šabac došli da podelimo one informacije koje imamo sa roditeljima, obzirom da sa terena ljudi nam javljaju da potpune informacije, nažalost, ne dobijaju na onim mestima gde bi trebali da ih dobiju. Iz tog razloga odštampali smo ovaj zahtev za potpunim informisanjem koji možete iskoristiti u svrhu da onog trenutka kada vas neko pozove na vakcinaciju, a vi još uvek niste odlučili da li želite ili ne želite da vakcinišete svoje dete, postavite ta pitanja nadležnima, tako što takav primerak odštampate u 3 primerka, nosite na pisarnicu Doma zdravlja ili arhivu Doma zdravlja u kome se leči vaše dete. Jako je važno da dobijete pečat na tom dokumentu, jer samo to će značiti da ste validno predali dokument. Jedan primerak zadržavate za sebe, jer u slučaju da danas sutra odbijete ili odložite vakcinaciju, to će biti jedan od dokaza za prekršajnog sudiju da ste se vi interesovali za zdravlje svoga deteta. Dakle, vi niste prepustili slučaju vakcinaciju, nego ste prosto tražili podatke da znate šta vas to čeka. Kao što malo pre rekoh, pokušavaju da nas nazovu mafijom i tako dalje. Mislim da ovoga puta iskoristit ću priliku da kažem zašto mi ne možemo biti lobi. Mi smo udruženje koje je neprofitno, dakle sve akcije, sve tribine, dolazak ovde, odlazak u Niš, štampanje flajera i tako dalje se odvija isključivo zahvaljujući sredstvima samih roditelja koji su uključeni u ovu borbu. I ovom prilikom zahvaljujem mamama koje su se angažovale ovom prilikom da nam štampaju tu količinu
materijala, što nije malo u ovoj osiromašenoj Srbiji, znamo da je svima mnogo, i 500 dinara i 1000 dinara, ali evo, hvala im i ja se nadam da ćemo i u buduće sarađivati. Ukoliko lobi postoji u Srbiji, taj lobi sigurno mora da se krije tamo gde se sklapaju ugovori sa farmacijom. Obzirom da mi ne sklapamo ugovore sa farmacijom ni o nabavci, ni o distribuciji vakcina, oni licemeri koji pokušavaju tu loptu da uvale na naš teren mogu da se okrenu oko sebe i da vide ko su ti koji sklapaju ugovore sa farmacijom. Dakle, ja odgovorno tvrdim da niko iz udruženja Građanska inicijativa nikada nije se sastajao ni sa kim iz farmacije, nije pregovarao ili dogovarao bilo šta. Jedino što nas interesuje vezano za farmaciju, to je eventualno promet tih nekih farmaceutskih kompanija koje posluju u Srbiji i koje po nekim nezvaničnim podacima zarađuju veliki novac. Mi nemamo ništa protiv toga da neko zaradi novac u Srbiji, ali ne želimo da se taj novac zarađuje na uštrb našeg zdravlja. Dakle, hipotetički benefiti ne mogu negirati postojeća neželjena dejstva i obimnost tih neželjenih reakcija koje se dešavaju. Jako nas zabrinjava to što zvanične institucije nemaju podatke o broju obolele dece od autizma. Mi smo se obraćali kao udruženje Batutu sa pitanjem da li imaju evidenciju broja obolele dece od autizma u Srbiji i da li imaju zabeleženo kada se desio prvi slučaj. Dobili smo odgovor da oni nemaju evidenciju, da ne znaju kad se desio prvi slučaj i uputili su nas na Institut za mentalno zdravlje u Palmotićevoj. Od te institucije smo, nažalost, dobili isti odgovor. Naša reakcija na njihove odgovore će biti sledeća. Mi ćemo pokrenuti jedan anketni registar postvakcinalnih reakcija u Srbiji i ovo je prvi put sada da govorimo o tome, znači do sada nismo u javnost izlazili sa tim podatkom, obzirom da se taj anketni registar još uvek formira. Taj anketni registar će sadržati sve neželjene reakcije svih vakcina koje se koriste u Srbiji i ovo je prilika da pozovem roditelje da ukoliko su njihova deca nakon vakcinacije imala bilo kakve neželjene reakcije, dakle od temperature preko otoka do nekih težih oboljenja poput autizma ili bilo čega drugog, nevezano za to da li su te reakcije zavedene u karton deteta. Dakle, molim vas, putem interneta mi ćemo to deliti vrlo lako, moguće da ćemo organizovati i na pultovima po gradovima u Srbiji, da kažem, prikupljanje takvih podataka. Podaci neće biti zloupotrebljavani, dakle, nas ne interesuju vaši matični brojevi, nas zanima koje godište su deca i šta su deca primala umeđu vremenu od tih vakcina i da li su i kakve reakcije imali. Nadamo se da ćemo na taj način uspeti da dođemo do nekog, da kažem, validnog broja oštećene dece u Srbiji, obzirom da je u Bosni i Hercegovini je već pokrenuta jedna takva akcija i gospođa Jagoda Savić upravo radi na prikupljenju podataka sve obolele dece koje u jednom postupku predstavlja pred sudom. Mi ćemo sigurno stići i do još nekog suda u ovoj zemlji, obzirom da nas je Ustavni sud odbio, dakle, ustavne sudije nisu imale sluha za ovaj problem. Mi smatramo da smo oštećeni u ovom slučaju, jer Ustav kaže da je fizički i psihički integritet nepovrediv i mi ćemo sa tom idejom ići do Strazbura, da vidimo šta će Strazburci da nam kažu na ta naša prava. U svakom slučaju mi nećemo odustati, jer zašto sam još ovde, zašto želim da vam se obratim? Zato što sa jedne strane imam utisak da se roditelji plaše, upravo zbog toga što ne znaju šta im je činiti. Dakle, nismo svi studirali medicinu i ne znamo svi šta to nešto znači. Vaše je osnovno pravo da birate kome verujete. Vi imate pravo na drugo mišljenje, na treće mišljenje, na 15. mišljenje. Dakle, lekar koji nije zadovoljio vašu znatiželju, odnosno nije popunio taj prostor, kako malo pre reče profesorka, između dva uha, slobodno tražite odgovore, pitajte, nemojte da se stidite ili da vas bude strah. Vi imate pravo da se zalažete za izmene bilo kog zakona u ovoj zemlji sa kojim niste saglasni. Pa tako i sa zakonom o prisilnoj vakcinaciji. Šta mi možemo da uradimo? Mi smo kao udruženje slali dopise od Batuta pa redom nadalje. Stigli smo i do tog Ustavnog suda koji nas je otkačio tako kako nas je otkačio, ali sada je red na vas. Dakle, svi vi koji smatrate da ste oštećeni zbog toga što vam neko preti novčanim kaznama, a reći ću da ovaj zakon direktno ugrožava egzistenciju svih porodičnih ljudi u Srbiji,
upravo zbog toga što 22 doze vakcina svako dete treba da primi u Srbiji po novom zakonu. Za svaku odbijenu dozu prekršajni sudija ima pravo da vam raspiše kaznu od 30 do 150 hiljada. Dakle, to je direktan udar na egzistenciju porodica. Ja ne znam, ne poznajem porodicu u Srbiji koja može od svojih primanja da plati te kazne. Ono što je dobra vest, je da nama sa terena stižu ohrabrujuće poruke. To znači da sudstvo u Srbiji ipak ima sluha za roditelje koji su prisiljeni da na ovaj način dolaze do prekršajnog suda. Vi sada imate situaciju da se pred prekršajnim sudovima u Srbiji nalaze majke koje nikad nisu bile kod prekršajnog ili kod bilo kog drugog sudije za neko prekršajno ili krivično delo. Dakle, dođe smo od domaćica do kriminalaca, ali to nas svakako neće zaustaviti. Malo ću da se vratim na onu priču šta vi možete da uradite. Dakle, možete da predate ove zahteve za potpunim informisanjem, možete da predate i taj drugi zahtev za zaštitu podataka o ličnosti, obzirom da niko sem lekara nema pravo na uvid u zdravstveni karton vašeg deteta. To znači da niko u školi, u vrtiću nema pravo na uvid u to da li je vaše dete lečeno, vakcinisano i tako dalje. Ako pogledate ugovore koje ste sklopili sa predškolskim ustanovama, vidjet ćete da se u tom ugovoru nigde ne pominje vakcinacija. Ni u Ustavu se nigde ne pominje vakcinacija, ali kaže da svako ima pravo na obrazovanje. Naš advokat je prošli put rekao da nije problem zakon, zakon je takav kakav jeste, problem su oni koji zakon tumače. Obzirom da mi smatramo da je ovaj zakon suprotan ne samo Ustavu i međunarodnim konvencijama koje je Srbija potpisala, mi ćemo se zalagati da ta naša prava ostvarimo. Kada budete predali sve te zahteve za zaštitu podataka o ličnosti i zahtev za potpunim informisanjem, vi ćete napraviti jedan mat potez. Mi ćemo na taj način matirati našu državnu administraciju, jer to zaista zahteva mnogo vremena. Taj zahtev o zaštiti podataka od ličnosti zahteva od njih da vam dostave na uvid sve podatke koje su prikupili o vašoj deci, od samog rođenja do dana predavanja zahteva. To znači da će oni morati da se prepisuju, dopisuju sa raznim porodilištima i ostalim ustanovama u zemlji, gde god ste vi lečili vaše dete. Na taj način se vezuju ruke zato što samo na taj način će se pokazati da zakon koji je protivustavan, bez obzira na ono što kaže Ustavni sud, nije sprovodiv u praksi. Dakle, mi nismo ovde i nije se ovaj problem pojavio zbog toga što ima nas troje u udruženju koji nećemo da vakcinišemo decu i eto sad nas troje pa idemo tu dižemo dževu po Srbiji. Naprotiv, naša saznanja kažu da ima puno roditelja u Srbiji, ja neću paušalno da govorim o ciframa, kad budemo imali zvaničan podatak, o zvaničnim podacima ćemo i govoriti. Za sada ono što znamo je da se nama svakodnevno javljaju roditelji koji pitaju šta da rade. Šta da rade? Mene su zvali na vakcinaciju i šta da radim? Dakle, prvi korak je taj zahtev za potpunim informisanjem. Neće taj zahtev, Bog zna šta, rešiti. Do sada smo dobijali odgovore u smislu da nadležni ne znaju da nam daju odgovore, odnosno ne znaju odgovore na pitanja, ili su odgovarali ljudima da oni ne moraju da se dopisuju sa njima i da oni mogu usmeno da potraže pitanja od svog pedijatra, što je meni i komično i tragično i ne znam šta da kažem, obzirom da je mail zvaničan način komunikacije sa institucijama. Dakle, možete iskoristiti internet da zatražite bilo šta od nadležnih institucija. Neću da zadržavam, ja mogla pričam 3 dana šta me muči, nije samo vakcinacija, ima tu još tema, ali prvo da rešimo ovaj zakon. Ja se nadam uz Božju pomoć da, eto, slede nam izbori ubrzo, ja se nadam da ćete iskoristiti sve svoje mogućnosti da vršite uticaj na sve svoje prijatelje koji sede u našim institucijama. Dakle, od ljudi u opštini preko poslanika koji predstavljaju narod u Narodnoj skupštini. Dok sam razmišljala o tome šta ću da pričam večeras ovde, kako da to formulišem, da ne ispadnem, neuka pored ovako divnih intelektualaca koji su večeras sa nama, pada mi na pamet da pitam odavde ove naše poslanike u Narodnoj skupštini da li oni vakcinišu decu po ovom aktuelnom zakonu za koji su glasali ili eventualno koriste svoj poslanički imunitet da zaštite svoju decu. Mi nemamo poslanički imunitet, tako da će nam trebati pomoć svih roditelja, jer nas u udruženju možda ima, da sad ne preterujemo, ali od 6 do 10 operativaca koji su svakodnevno uključeni u ovu našu borbu. Dakle, razgovaramo sa ljudima na telefone, odgovaramo koliko smo u mogućnosti na sva pitanja, sve mailove, šaljemo dokumentaciju i tako dalje, ali nas 10 ne menja stvar.
ali kada se u svakom mestu i u svakom gradu gde postoje roditelji kojima smeta nametnut izbor bilo čiji, bilo vezano za bilo šta, onda te grupe pojedinaca kada se povežu u jednu veću grupu mogu menjati stvari. I upravo zbog toga smo i došli ovde u Šabac da sa Šapčanima kao, da kažem, jednim važnim delom Srbije podelimo sve ove informacije. Hvala vam što ste došli još jedan puta. Ja ću sada prepustiti mikrofon ponovo lekarima. Svi smo tu, ako imate bilo kakvo pitanje, drage volje ćemo odgovoriti. Hvala vam. Hvala Sneži. Evo stigli smo do ovog drugog dela tribine, zapravo debate, tako je trebalo bar da bude, tako je zamišljeno. Imate mogućnost da postavite pitanja našim večerašnjim govornicima. Ja ću ovaj mikrofon pružiti nekome od vas ko bude želeo da postavi pitanje, znači molim vas samo da se držimo teme i da naglasite kome pitanje upućujete, ukoliko postoji neko od naših večerašnjih gostiju, kome biste uputili pitanje i da naravno izložite, ne isključuje to i neki komentar naravno, ali potrudite se da ipak budu konkretna pitanja. Za to vreme, da li ima neko ko bi razbio led, da kažem, postavio prvo pitanje, neka dilema možda komentar? Sada vam je prilika, mislim, sve ono što nam pišete putem društvenih mreža, ukoliko nije nešto jasno, slobodno nas pitajte, pošto ne možemo opet sutra da dođemo, tako da sutra možda bude kasno. Izvolite bilo šta vezano za problem vakcinacije u Srbiji. Evo, ja ću da pitam vas, ako mogu. Mogu ja samo da dodam samo za dokumente. Može. Što sam ja donela i ovaj dopunski zahtev za dobijanje svih traženih informacija. Dakle, Snežo, ti ćeš to kasnije objasniti. I ja sam donela i tabelu, znači imate priliku da vidite ko nije do sad vidio, znači zvanično republički naš fond za zdravstvo i osiguranje je izdao u protokolima 2014. Znači neuro posledica, da se ja izrazim kao majka, od raznih vakcina i tu imate crno na belo da DTP i MMR vakcine izazivaju, mogu da budu okidač za autizam. Taj dokument, samo sam htela dokument da razjasnim. Da, u pitanju je farmakoterapijski protokol. On se nalazi takođe u zahtevu za potpunim informisanjem. To je vodič za lekare koji je objavilo Ministarstvo zdravlja Republike Srbije i koji sadrži između ostalog jedan odeljak pedijatrije koji je u toj nekoj drugoj verziji izbrisan onda kada su videli da su pustili u javnost tako važnu informaciju koja pokazuje roditeljima da u slučaju postojanja nekih, kako bih to rekla, predisponiranih, kako kažem, karakteristika kod dece, može da se javi i autizam i druga razna teška oboljenja kod vakcinisane dece, da vakcine zapravo budu okidač, oni su to povukli. Međutim, srećom, naši prijatelji su sačuvali tu prvu verziju tog dokumenta i ta tabela, Ljubica je upravo o tome govorila, vam se nalazi među papirima koje ste večeras dobili. To može da posluži takođe kao jedan argument vama, ukoliko razgovarate sa lekarom, da prosto zatražite od njega mišljenje konkretno o tom podatku. Da li se umeđu vremenu neko javio ko bi možda postavio pitanje? Evo ja sam se javila, kume, ako mogu opet, zahvaljujem. Pošto si pomenula lekare, evo ja ću iskoristiti priliku da kažem da su zaista pedijatri u najnezgodnijoj situaciji sada, sem roditelja i dece, kojima se preti, obzirom da se i njima preti da ukoliko ne budu sprovodili predviđenu imunizaciju, da će biti novčano kažnjavani. Dakle, to je jedan zaista bezobrazluk od strane onih koji propisuju takve neke stvari, jer i pedijatri su roditelji i ja sam duboko uverena da među njima ima i onih koji ne vakcinišu decu i oni koji ne žele prosto da preuzimaju te vrste rizika na sebe, ali ćute. Zato smo došli ovde da se takvi ohrabre, da svi oni, da cela struka kaže sve ono što ima da kaže na temu vakcinacije, jer roditelji neće moći zauvek da se zauzimaju za sve nas. Dakle, mi se ovom našom borbom ne zauzimamo samo za roditelje,
nego se zauzimamo i za to da se sačuva humanost u medicini, obzirom da lekari treba da predstavljaju najhumaniji deo, pa zašto da ne, da kažem, populacije. To su ljudi koji, eto, prosto izabrali su poziv upravo zbog humanosti koju osjećaju prema svom živom svetu oko sebe. Na ovaj način, kada vi prisilite lekara ili ga ucenite da ćete mu smanjiti novac, novčanu nadoknadu za njegov rad zbog toga što nije sproveo prisilu nad nekim, vi prosto ponižavate i lekare i roditelje. Pitanje koje sam ja htela da uputim svima vama, obzirom da sam i ja majka i da imam 2 dece i da su parcijalno vakcinisano i jedno i drugo, znači nepotpuno, kada su bili mali dešavale su se neželjene reakcije, ja u tom trenutku nisam znala uopšte stvarno da to nekom treba da prijavim, da je moje dete imalo temperaturu, mislim ja sam prijavila pedijatru, ali nisam znala da treba da idem u ALIMS ili u tako neke druge institucije gde bih prijavila neželjene reakcije. Mene zanima da li, evo, među nama ovde koliko nas ima, da li ima i ostalih roditelja dece čija su deca imala temperaturu ili osip ili bilo kakvu drugu neželjenu reakciju nakon vakcinacije. Meni, kod moje dece, recimo, su oticale ove žlezde ovde na vratu i dešavao se pad imuniteta nakon vakcinacije. Dakle, nismo imali neke teže posledice, Bogu hvala, ali u tom trenutku meni je pedijatar rekao da je to normalno. Da je to normalno, pa kako može biti normalno? Pa zašto svi nemamo sad te žlezde ovde na vratu izbačene ako je to normalno? Znači nešto je se desilo u dečijem organizmu što je probudilo te neke žlezde da rade verovatno ubrzano. Nemojte da ga utišavate, pa to nam je najveselije društvo ovde večera, zbog njih smo ovde. Samo vesel. Da, dok se roditelji ne odluče, a postave pitanje, evo doktorka Sovilj je htela nešto da doda, a posle bih zamolila i doktorku Jovanu. Ja moram sa vama da podelim nešto što se u poslednjih 2 godine dešava. A to je demotivacija šire porodice, bake i deke, koje se prema unucima ponašaju kao prema, a vidimo ovde ima i takvih, kao prema kućnim ljubimcima. I skoro čujem u frizerskom salonu, razgovara frizerka sa sredovečnom ženom, očigledno bakom, i kaže: a gde je on? A ona kaže: eno ga, primio vakcinu pa kunja. A ona kaže: a da, i moj je primio, ali sad već ima 2 godine, malo lakše to podnosi, ne dobija više temperaturu. Ja onda shvatim da oni pričaju o deci, a mislila sam na početku da pričaju o kučićima. Znate, kad dođe do takvog nivoa koji mi ne primećujemo, možda u manjim sredinama to nije tako, u gradu imate takav dijalog, onda je vrlo lako da za sledećih 2, 3, 4 godine zaista državni službenik upadne u vaš stan i kaže: vi niste adekvatan roditelj, i da takvi ljudi sasvim mirno prihvate to da oni nisu sposobni da vaspitavaju i odlučuju o svom detetu i da ga mirno predaju u ruke državi. Ja se duboko nadam da još zdrave pameti i normale u našem narodu ima, da se tome zaista odupre. I moja deca su vakcinisana pre 40 godina i imali su temperaturu i, kako kaže ova baka, kunjali su, jel? Nisu kunjali, nego su zaista, ta je temperatura trajala i po 2 i po 3 dana. Nikada mi na pamet nije palo da kažem: neću vakcinisati svoju decu. Ali kada mi je ćerka, živeći u Nemačkoj, 4 dece, odgajila do 20 godina, bez vakcine, zdrave, prave, normalne, i kada sam doživela ovo što malo pre rekoh, poslednjih 7-8 godina, nagli porast dece, ne samo sa autizmom, pazite, vrlo je teško da vi sada, prvo moramo da se saglasimo šta je autizam, kada ćemo da ga dijagnostikujemo, onda kad bude imao 7, 8, 10 godina, šta je sa ovim malim pilićima od godinu dana, kada mi već tada možemo da vidimo autistične elemente ponašanja sa 2-3 meseca. Znači, ta prevencija mora da krene.
Zašto ih ne evidentiraju? Zato što iz dana u dan sve više i više je te dece. Ja opet kažem, nije samo u pitanju vakcina, ali jeste ogroman okidač, jer je pad imuniteta, ova deca, morate da znate, su tako energetski nabaždarena za potpuno drugačija torziona polja, za potpuno drugačiju energiju, za potpuno drugačiju bioenergiju, za radost i sreću, ali su upali u neki intermeco kada više nema ni one države na ovom Balkanu. Zamislite samo gde bi živeli da je ta Jugoslavija ostala sa 22 miliona stanovnika. Sa razvojem i stopom razvoja na kakvoj je bila do sada. Prema tome, ne samo ovde na Balkanu, nego na celom svetu je promenjen energetski potencijal i pad imuniteta kod te dece je neminovan. Ako vam kaže da treba da uzimate riblje ulje, ako vam kaže da treba dete da pije odnosno da uzima vitamine obavezno, a ko o tome vodi računa u vrtiću? To je sve ostalo domen šta pročitate na internetu, to je sad onaj drugi deo. Kritička misao koja mora da se razvija i zaista da sami donosite sud u tome šta je najbolje za vašu decu. Hvala. Mi smo pre par nedelja bili u Nišu, tamo je bila debata, tamo su se odazvali lekari iz Niškog doma zdravlja i zaista je bila žučna polemika, oni koji su pratili snimak na internetu mogli su to da primete. Večeras imamo baš drugačiju situaciju. Evo imamo jedno pitanje. Evo, samo moment. A više pitanja, tako je. Poštovanje svima i hvala što se borite za našu decu. Hteo sam da vas pitam u vezi imunog sistema generalno, šta vi imate nama da preporučite što se tiče čuvanja zdravlja naše dece, znači mimo tih vakcina, šta da jedu, šta da piju, kako se ponašamo i sve ostalo, mislim, ajde malo o tome ako se ne daljavamo teme, hvala. Za početak isključite televizor. Sklonite crtane filmove. Molim vas, do 3 godine rezolucija na svim TV ekranima, iPadovima i svim ovim ekrančićima je vrlo loša za dečiju vizualnu percepciju. Jer njihov još vizualni sistem nije sazreo i sve se skuplja iza žute mrlje. Deca dobijaju vrlo brzo glavobolje, jako se brzo zamaraju, oštrina vida opada, deca to ne mogu da pokažu, već šta rade? Počinju da bivaju hiperaktivna. Veliki broj dece sa hiperaktivnim sindromom, sa poremećajem pažnje, koncentracije, je upravo iz tog razloga što, evo kod nas, znači između 4 i 6 sati dnevno dete od 2 godine provodi ispred televizora. Kada se crtani filmovi, ok, pola sata dnevno do uzrasta od 6 godina, sat vremena za kompjuterom, a onda napolje, sunce i vazduh, igra. Puno vitamina, bez suplementacije danas ne može dete da bude zdravo. To moramo da budemo načisto, ali suplementacija koja će biti prirodna, a ne ove obojene vitamine koje nalazimo u različitim prodavnicama. Treća stvar, zdrava hrana, onoliko koliko to možete da nabavljate u selima, voće, povrće, meso koje nije tretirano, što bi se reklo, onim industrijskim proizvodima, što manje belog brašna, što manje mleka ovakvog kakvo jeste. Ovo je industrijsko mleko. Ovo nije više mleko.
Gluten i kazein nam opija decu. Loš imunološki sistem dolazi i od toga što su enzimi koji su zaduženi za njihovu preradu, da kažem, i varenje, umesto da ih pretvore u gluten i kazein koji se eliminiše, pretvara se u beta-gluteomorfin i beta-kazeomorfin. Njih opijati u moždanim ćelijama ne prepoznaju i prihvataju ih kao normalne. Kad dete jede hleb i sva ta peciva, pije mleko i sve te prerađevine od mleka, kao da se svaki dan drogira. Prema tome, mora se voditi računa i o tome kakva je intolerancija dece na hranu. Ne govorim uopšte o onoj intoleranciji na 100 različitih namirnica, nego na ciljane, kada vidite da dete ima problem sa pažnjom, sa koncentracijom, da je hiperaktivno. Posvetite pažnju tome da se prvo ispita da li imaju kandidu povećanu, što opet apsolutno oficijalna medicina ne priznaje. Povećana kandida udružena sa glutenom i kazeinom dovodi do niza različitih poremećaja, od poremećaja imuniteta, digestivnih poremećaja do psihijatrijskih poremećaja tipa i šizofrenije, epilepsije i autizma. Što više šetnje, što više vazduha, što više boravka na suncu, u prirodi, učite decu da se penju, da voze bicikl, da voze trotinet, a ne da kupujete ona debilna kolica sa 3 točka pa još imaju dršku, oni stave nogice gore, a vi ih gurate umesto kolica. Crtani filmovi da, ali budite prisutni uvek uz njih i pitajte šta to bi? O, šta je ovo? Šta je taj uradio? Sram ga bilo. Kako nije vaspitan, znači prokomentarišite sa detetom, tako se i obučava. I još jedan dodatak, malo pre me Jovana ponukala, pa sam razmišljala da li da kažem ili ne. Znate, kada dete ima boginju, to i vaspitno deluje. I kognitivni razvoj je unapređen, jer se vežba strpljenju, ne češe svoje boginjice, ima jedan određeni režim i tako dalje i tako dalje. Znači, nije sve to što je dobiti boginje tako strašno i drastično, a pri tome smo čuli, pa to je zaista onda do kraja života imunitet, a ne ovaj instant koji imamo. Htela sam samo da ukažem da tolika panika oko tih boginja je potpuno besmislena i neka ne pokušavaju zaista da nas mentalno negde kastriraju pričajući o tome da je 15 slučajeva malih boginja epidemija. Kad smo mi to imali potpuno normalno svake zime, to se zna nekako da nam to sleduje, jel? Ne znam ako sam zadovoljila vaše odgovor. Da, dobar odgovor. Doktorka Jovana je, pretpostavljam, imala svoj komentar. Hvala. Ja bi se na ove male boginje, nešto smo se njima najviše bavimo, jedan od podataka ovih američkih epidemiologa koji su uvodili vakcinaciju je da je najbolje da dete preleži male boginje od 3. do 7. godine. Kad vi vidite šta neki naši epidemiolozi pričaju po novinama, skoro sam pročitala pre neki dan da je jedan od njih rekao da će biti najopasnije ako male boginje dođu u obdaništa, gde upravo bivstvuju deca od 3. do 7. godine. Tako da u mojoj glavi je haos, ja više ne znam ko je ovde luda, mogu misliti u vašim glavama. U jednoj nerealnoj, zaista čarobnoj situaciji prisustvujemo i tim pre što je veliki broj lekara, naročito ovih koji se pojavljaju na medijima, govori jednu priču koja sasvim nije govorena pre 30 i 40 godina. A ovo što je profesorka Sovilj rekla da male boginje ostavljaju pozitivne, nakon naravno preležavanja efekte i na psihu, govorio i akademik Vladeta Jerotić u svojoj knjizi
čovek i njegov identitet. Znači, to su bile neke stvari koje su bile poznate do pre 40 godina. Čim se uvela vakcinacija, čim je taj plan Svetske zdravstvene organizacije nastupio, mi smo zaboravili sve što smo do sad znali. Apropo autizma, evo da se na to isto osvrnem, osim ovih farmakoterapijskih protokola iz 2014. Postoji još dokumenta koji govore o tome u prilog. Jako je čudna jedna situacija kod udžbenika iz psihijatrije da vi 2007. godine imate negde tu tvrdnju da se mogu vakcine dovesti u vezu sa autizmom, a 2013. imate samo dodatu jednu rečenicu da sve to stoji, ali je 1999. godine CDC, Američki centar za kontrolu bolesti, zauzeo stav da MMR vakcina ne izaziva autizam. Pa dobro, ako je 1999. godine ste to znali, zašto niste napisali 2007. u udžbeniku? Tako da je moj utisak, da ne pričamo o stranim uputstvima za vakcinu, gde isto imate otvoreno kao neželjeno dejstvo autizam, da ne pričamo o nekim internim dokumentima isto farmaceutskih kuća u koji smo imali uvid, koji isto imaju na listi neželjenih dejstava autizam. Tako da je moj dubok utisak da je cela država, što je bizarno, sve institucije da su stale u odbranu jednog farmaceutskog proizvoda, a to je ta MMR vakcina i to je ono što je zastrašujuće. Znači, cela država protiv svih nas, roditelja, lekara, kako god i mi smo roditelji, koji se pitamo samo ono što su oni lično pisali i očigledno posle toga brisali. Te evo i za udruženje naša jedna ideja, ajde mi da tražimo zvanično od Ministarstva zdravlja da nam dostavi farmakoterapijski protokol za 2014. godinu, pa ćemo onda da pitamo ministra zdravlja ko je mafija ovde. Sada kada čujete argumente naših večerašnjih prijatelja, već sada tako mogu da kažem, pretpostavljam da već imate uvid u to zašto možda, da, hvala vam što ste bili, da, hvala vam, da, vidimo se sledećem prilikom, doviđenja. Pretpostavljam da sad otprilike možete da imate sliku da je na strani te neobavezne vakcinacije zaista puno i naučnih dokaza i činjenica, etičkih, pravnih, kako god da, sa koje god strane to da pogledamo, zaista roditelji koji se zalažu za neobaveznu vakcinaciju imaju pregršt argumenta. Možda je to i bio razlog zašto večeras nismo imali predstavnike zvanične struke ovde sa nama, možda nisu želeli da učestvuju u ovoj debati iz nekog drugog razloga, u to sada nećemo da ulazimo. Nama je važno da ste vi dobili priliku da čujete uživo naše prijatelje koji zastupaju ovo mišljenje i da ste dobili priliku da im postavite pitanje, pošto vidim da je, pretpostavljam svima, sve jasno, ili hoće neko, aha, imate vi, evo izgleda. Ja bih da pozdravim sve doktore. Imam jedno pitanje, mene zanima da li u Srbiji postoji mehanizam provere bezbednosti vakcine i ko to obavlja, da li je to Batut, da li se to uopšte obavlja kod nas? Ja ću, postoji Agencija za lekove i medicinska sredstva i ona vrši proveru dokumentacije. Dakle, 1000 puta je postavljeno pitanje na raznoraznim skupovima, čak i bezbedonosnim nekim, da li postoji referentna laboratorija koja može da vidi šta se dešava sa tim vakcinama i odgovor je bio ćutanje, znači ni da, ni ne, ni ćutanje, što vam samo više govori od reči, jer tako ne postoji referentna laboratorija, te vakcine se, odnosno pri odobrenju neke vakcine vrši se pregled dokumentaciju koju pritom daje proizvođač. To vam je ono, mislim, savremena medicina je zaista jedna korporativna grana, slobodno mogu da kažem. Proizvođač sam finansira istraživanje za svoj proizvod i to prilaže agenciji koja kaže, dobro je, u redu, odobrili smo, a pritom da sad vi ili ja tražimo ista ta istraživanja na uvid od agencije, prema zakonu o lekovima, ona su službena tajna, mi ne možemo da imamo nikakav uvid u to, tako da je ono sve pitanje vere. Znači, mi smo kažnjeni i proganjani zato što ne verujemo institucijama da su oni videli da je to sve u redu, a oni mogu da opet samo veruju dokumentaciju koju daje proizvođač, što su pritom velike farmaceutske kuće koje širom sveta plaćaju velike kazne jer imaju mnogo para.
Tako je jedna od najvećih proizvođača vakcina 2012. platila neverovatne 3 milijarde dolara i zarez nešto za skrivanje podataka, istraživanje, potkupljivanje lekara i tako dalje. Tako da je sasvim sumanuto tako jednoj korporaciji koja je sklona tome dati dete na poverenje. Nije ništa problem, ali dajte mi da ja proverim. Eto, toliko. Hvala. Jedno pitanje. Da, može. Hoćemo završnu reč posle, pošto smo već pripravili. Može. Evo, prvo da se zahvalim svima što nema što se zahvaljujem. Tako je. Doktor Marko, tako. Prošli put kad sam vas slušao u Nišu, gledao sam preko interneta, tako je bilo inspirativno da sam rekao, eto, da sam slušao ovakvog čoveka, kad sam bio mlađi, kad nisam znao gde sam, šta sam, ko sam, šta treba da studiram, možda bi studirao medicinu, tako da je bilo inspirativno. I nemojte da se izvinjavate da ste možda dosadni ili tako dalje. Uživamo da slušamo ta istraživanja koje iznosite. To je jedna stvar. A druga stvar je pitanje, u stvari, ovo ću da postavim pitanje doktorima koji nisu ovde. To jest, samo ću da kažem, možda ako gledaju, da se spreme, a možda i vi hoćete da se spremite za tako nešto. Evo ovako, pitanje koje imam, to sam napisao, nemojte mislite da sam gledao ekran, pošto grozim se ekrana i televizora, ali sam ipak koristio dok sam vas slušao da zapišem ovo pitanje. Pa nemojte mislite da sam bulju ekran. Pitanje koje imam za doktore, pristalice prisilne vakcinacije, koji nisu ovde, a možda se doktori, to jest dragi ljudi koji su večeras ovde, spreme za odgovor, jer ja ću, Bože zdravlje, ovo pitanje postaviti na nekoj od sledećih tribina. A pitanje je, da li su virusi živi? Da li imaju sposobnost razmnožavanja kao bakterije, na primjer? Da li je moguće da je na snazi, to jest pre toga, gde žive virusi? Dakle, da li ih ima na tom stolu, da li ih ima na mom džemperu, da li ih ima ovde u vazduhu, da li ih ima na plafonu, zemlju, gde žive ti virusi kojima se mi plašimo, tako, i zbog kojih se navodno vakcinišemo? A onda ću da pitam, da li je moguće da je na snazi, to jest da smo svedoci jedne medicinsko-naučne dogme, gde nepravedno optužujemo viruse kao uzrok, a oni, to jest virusi, su jednostavna posledica. Posledica neprirodnog ponašanja i ishrane neprimerenoj čoveku i, što je jednako bitno, nemoralnog ponašanja i neetičke ishrane. To je pitanje koje ću da postavim na nekoj tribini gde budu pristalice, pobornici vakcinacije, a možda i vas bude zanimalo, pa tako da ne ispadne da se vi iznenadite, ipak smo mi u nekom, tako reći, timu, tako, na istoj smo strani. Molim. Je li predviđeno priča? Ne, rekao, nisam čuo, rekao, možda... Sad, pitanje za doktorku, malo da vas izbacim iz zone udobnosti ovde, ipak tu smo se malo ušuškali u te sve dokaze koji govore protiv vakcina, kako su naučne studije kako su tako studije koje pokazuju štetnost i tako dalje, tako dalje. Pa ću da pitam doktorku psihologa Jovanu Stojković, doktorku psihijatra, pardon, izvinite, kako je moguće da se inteligentni ljudi koji iznose sve podatke, koji ukazuju na štetnost vakcina, i dalje izjašnjavaju kao ljudi koji nisu protiv vakcina? Da li je to psihološki ili egzistencijalni problem, to je fenomen? Hvala. Hvala. Ja bih samo da se nadovežem na vaše pitanje, da postavim Jovani takođe pitanje, ako zna podatak, što je zaista sa virusima? Da li u ovoj epidemiji aktuelnoj postoji taj divlji virus među obolelima, da tako kažem, od morbila? Da li je to divlji virus ili je
virus iz vakcine, praktično taj modifikovani. Koliko ja znam, mi smo to pitali Batut, ali ne znam da li smo dobili odgovor. Mi smo dobili delimičan odgovor da su uzorci poslati u Luksemburg, je li tako? I da se čeka da se odgovori koji je soj virusa u pitanju. Ali su preventivno optužili nas koji se ne vakcinišemo ipak. Znači, dok dođe iz Luksemburga, mi ćemo biti obešeni već, da. Ali dobro ti je pitanje, jeste bilo epidemija sa vakcinalnim sojem virusa, jeste vakcinalni, odnosno virus u vakcini koji je oslobljen, može da dobije na virulenciji, može čovjek i da oboli i da zarazi ostale. Takođe, ljudi koji su vakcinisani mogu biti isto subklinički nosioci, znači da se ne vidi da su bolesni, a da mogu da šire zarazu dalje. I uopšte je pitanje jedno veliko koliko vakcine zapravo sprečavaju širenje agenasa. Koje vakcine, da li, kako to jeste jedno veliko pitanje. Ja vama jako hvala na ovom pitanju. I ja ne znam kako da vam odgovorim na to, a da odgovorim iskreno. Razumećete me, znači, prosto u Srbiji se ne sme govoriti protiv vakcina. Jer vidite šta će nam se desiti, jel tako? Možete da budete prognani na raznorazne načine, tako da, ovo je zemlja straha, ovo je zemlja cenzure i ja ne smem da kažem sve što mislim. Jel postoji još neko pitanje? Aha, evo izvolite. Dobro večer svima, hvala vam na vašem trudu, zalaganju. Možda u vašu završnu reč da provučemo još jedno suštinsko pitanje, da se vode izbore. Čija su naša deca zapravo? Znači, u ovom društvu, u ovom sistemu, trebao bi nam ovde možda neki službenici socijalne službe. Čija su naša deca, do koje su mene naša deca? Hvala. Super je pitanje i to jeste glavna poenta. Mi možemo sad ovde da blagoglagolljamo o vakcinama i ovaj rad, onaj rad. Ključno pitanje ste postavili, znači čija su naša deca? Mani me tvog učenja, znanja, fakulteta, dokaza. Dete moje po Bogu, po prirodnom pravu, po čemu god hoćeš, a jeste pitali dokle su oni naša deca? Pa dokle smo mi spremni da ih branimo? To je jedini odgovor. Znači ovde ne sme da se dovodi u pitanje to da li su naša deca. Centri za socijalni rad po raznim pitanjama upadaju po Srbiji u kuće, vršljaju, uzimaju decu po ovom i onom osnovu. Prvo od sirotinje, to smo videli da se počelo da se dešava na slučaju Trkulja, za koji lično znam. I sigurna sam da su ti ljudi i normalni i da se tu ništa loše ne dešava. Međutim, moramo da znamo da našom zemljom, da našim institucijama vladaju nevladine organizacije, vlada farmaceutski lobi, da smo mi okupirani i da se moramo braniti za početak našu decu. Hvala. Ništa, onda ćemo sa završnom rečju, da tako kažem, da okončamo ovu večerašnju tribinu. Možda da krenemo od Sneže, pa Marko, pa profesorka Sovin, doktorka Jovana. Za kraj možda nekoliko rečenica. Ja za kraj moram da se nadovežem na Jovanovo pitanje kako je moguće da se ne izjašnjamo kao protivnici vakcina. Ja sam protiv mnoge neke industrijske hrane. Mislim da to je isto uzročnik mnogih bolesti. Ali nemam vremena da se bavim zabranom njihovog rada. Tako da iz tog razloga ja nisam protivnik vakcinacije, nemam vremena da se bavim njima. Zanima me isključivo moja sloboda izbora. Kad oni meni daju moju slobodu izbora, oni mogu da nude ne 5-valentne, 6-valentne, nego 30-valentne vakcine. Ko voli nek izvoli, ja neću i zahteva se to moje pravo poštuje. I u tom maniru bih i završila. Hvala vam Šapčani i ljudi iz okoline, hvala Ivanu Eriću što je došao iz Metkovića, evo pozdravljam moje Metkovčane. Što ste došli ovde da se upoznamo, da se pogledamo u oči, da vidite da mi nismo nikakva raskalašna banda koja je došla tu da vas zavodi, da ne vakcinišete decu. Mi smo ozbiljni porodični ljudi, odlučni u nameri da odbranimo prava naše dece. Hvala vam, tu smo za sve što treba, imate naše kontakt i telefone i stranice. Kad završimo tribinu, ako nekom treba kontakt, tu sam. Drage volje ćemo se odazvati. Hvala vam. Evo, ja ću da se nadovežem na pitanje, znači, deca su naša i ono što je meni bitno da svi roditelji shvate, mislim,
roditelji odgovaraju za svoju decu. Znači, vi se informišete, odnosno mi se informišemo i na osnovu adekvatnog informisanja, znači donosimo najbolju moguću odluku za naše dete. Eto, to je čitava suština. Da još jednom ponovim, znate, nismo svi istomišljenici. I ja mislim da je najlepše kada se ljudi bore da svako ima pravo na svoj izbor. I malo pre sam objasnila zašto podržavam da vakcina postoji, jer postoje ljudi koji smatraju i uvereni su da ako ne vakcinišu dete, oni su zaista u problemu. Njih uveravati u suprotno je prosto borba sa vetrenjačama. Neka svako ima izbor, ali svako neka se informiše i o svom detetu vodi računa. Molim vas, roditelji, bake, deke. Onog momenta kada smo profesiji dali svoje dete, a to znači procuri nos, odmah kod pedijatra. Ko će da vaspitava? Vaspitačica u vrtiću. Ko obrazuje? Učitelj. A roditelj je, da kažem, vozač, šofer. Iz U. Na 5 različitih sportskih, ne znam, aktivnosti, svih jezika, samo nemaju tatu i mamu. Imaju sve, ali roditelje ne. Zato sam rekla malo pre, upravo onog momenta kada budete prepustili decu profesionalcima, vrlo lako će vam zakucati na vrata i reći vi niste više adekvatni, a vi ćete stvarno biti negde ubeđeni da vi to stvarno i ne možete. Prema tome, čuvajte svoju decu, budite odgovorni roditelji, ovo je doba prosvetiteljskog roditeljstva. Hvala. Za kraj bi samo napomenula da je obavezna vakcinacija političko pitanje bez premca i tu nema nikakve priče. Švedska je recimo odbila, njihov parlament je odbio obaveznu vakcinaciju sa obrazloženjem da nosi zdravstvene rizike i da je protivna tim izlizanim ljudskim pravima. U Italiji sad sud preispituje odluku o obaveznoj vakcinaciji i pita se da li je to zapravo atak na javno zdravlje kada vi nekom neproverene vakcine dajete prisilno. Nemačka je zemlja koja je u zadnjih godinu dana 3. u Evropi po broju malih boginja, imaju pertuzi, magareći kašalj, imaju difteriju, nema šta nemaju, evo kad pogledate u podacima Svetske zdravstvene, međutim nemaju obaveznu vakcinaciju i to je mama Angela rekla skoro, vrlo pozvala je na vakcinaciju, ali rekla da vakcinacija ne može biti obavezna, tako da nemojmo da nas prave ludim, više naš Srbe, da smo mi glupi i ludi i zato mi imamo obaveznu vakcinaciju. Moramo sve te naše ćate po opštinama, poslanike koji su svi zdušno glasali za obaveznu vakcinaciju i pretvorili nam živote u pakao i polako oduzimaju našu decu, pitati kada ih sretnete po Šapcu, pitajte ga, je li bato ti si za ovo glasao, hoćeš sad ti da mi rešiš situaciju, evo idem na prekršajni sud, trebam da platim 150.000 dinara. Tako da evo izbori su raznorazni blizu, molim vas porazmislimo za koga glasamo, da li za ove dušmane koji nam rade ovo što nam rade ili će dati Bog da se pojavi neko nov da nas izbavi iz ovog dubokog ropstva. Svako dobro i hvala vam. Samo bih vas zamolila još za par minuta da pozdravite čoveka koji nas je okupio večeras ovde, to je Goran Živković i njegovi prijatelji iz Šapca koji su se potrudili da se večeras ovde svi nađemo i prodiskutujemo, pa ja bih ga zamolila da vas eto pozdravi za kraj on. Hvala vam još jednom što ste bili ovde. Dragi sugrađani moji, želim da se obratim u ime roditelja iz Šapca i okoline koji su organizovali sve večeras, inače su deo ove divne organizacije Nova. Da se zahvalim pre svega gospodu što nas je ovde okupa i sabrao, da se zahvalim našim dragim gostima, njihovom jasnom, ubeđenom izlaganju, mislim da su rešili velike nedoumice koje su imali sada. Da se zahvalim vama što ste došli,
odvojili svoje dragoceno vreme i poslušali ovo pažljivo. Ujedno ste pokazali da je vrlo malo nas zainteresovano da se rešava ovaj problem, da je danas veliki problem ravnodušnosti roditelja, zato nas je večeras samo ovde možda 70-ak, za razliku na Šabac ima 100.000 ljudi. Želim da se napomenem jednu bitnu stvar, da smo mi večeras zamislili ovu tribinu kao debatu. Mi smo sve učinili što stoji do nas, da gospoda iz opšte bolnice, doktori, dođu ovde. Mi smo lično išli, obavestili njih i obećao je direktor bolnice, obećao da će posjetiti predstavnike i evo, nisu došli. To govori samo o njihovoj iskrenosti ljudi u kojima dajemo decu na poverenje. Oni jednostavno nemaju prave argumente, to su samo šablonske priče neke i jednostavno nemaju čime suprotstave ovim jasnim i argumentovim izlaganjem naših gostija večeras. Ono što treba da pomenem, ovo je samo jedan vrsta udara na porodicu danas. Vakcine. Prisilne vakcine. Danas, verovali ili ne, država je otvoreno objavila rat tradicionalnoj srpskoj porodici. Vakcine, odnosno samo mali problem. Vi dobro znate, danas mi kao roditelji smo obespravljeni. Nemamo osnovno ljudsko pravo, pitao je brat Vlada, čije su deca. Baš tako. Mi roditelji danas nemamo pravo da vaspitavamo našu decu, onako kako se to uvijek činilo na temeljima pravoslavne vere i tradicije. Nemamo pravo da našu decu gajimo i brinemo njima onako njima odgovara kako treba. Država je preuzela odgovornost našu decu. Pomenuti slučaj porodice Trkulj, to je porodica pravoslavna porodica, kojem je centar socijalni rad Zvezdara upao u kuću pre 2 meseca, oteo dete i 2 meseca iz dete drži u prihvatilištu u nehigijenskim uslovima, bez ikakvog zakonskog osnova. Zašto sve pričam? Ovi ljudi ovde što su večeras, to je jedna nada, odnosno taj svetlost u ovom medijskom mraku koji je danas u Srbiji, pa doktorka Sovin, doktorka Jovana, doktor Marko, Sneža, Dragana. Oni su ljudi koji imaju i sposobnosti, i znanja, i pre svega hrabrosti da se suprotstave ovom zlu danas u vidu države koje preti nam uništi porodicu. Ali da znate, ti ljudi ne bore se samo za svoju decu i svoje porodice, nego za porodice svih nas. Da bi oni uspeli u toj borbi, potrebno im je pomoć svih nas. Nemojte očekivati i sa strane gledati pasivno i navijački šta se događa. Budite sigurni, onog momenta kada Meška zaigra pred našim vratima u vidu države, bit će kasno. Zato vas molim, kao otac 5 dece, apelujem na vas da pomognete ovim ljudima koji imaju znanje i sposobnosti i hrabrosti, da im se pridružite jer je ovo zajednička borba za naše porodice i našu decu. Molim vas, ako želite da naša porodice i naša deca imaju budućnost, učinimo što stoji do nas, a Gospod će dati ostalo. Hvala. Hvala vam još jednom što ste bili večeras ovde. Do neke sledeće prilike pozdravljamo vas. Doviđenja do oslobođenja. To je ta poruka. Prijetno.